4, ime grada Pirota, da vam predam ovo vozilo, Fiat Pandu. Kao što smo ovdje rekli, ima dopet komande, ima plin ugrađen. Biće mi zadovoljstvo da mnoge generacije vaših učenika koriste ovo vozilo, da vam gledam sam. Ja se zahvaljujem u ime svih učenika tehnike škole i u ime kolektiva. Tebe, ja ću pola to koristiti, kada dugo godina se koristi. Hvala, još jednom. Kada su za nas, ovo su za nas. A mi ćemo to na takmičenjima opravdati. Mi smo do sada bili prvi sa jugićima, tako da... Ja se nadam da ćemo da se ljudi dalje, da ovo nije prva donacija, da će biti još donacija škole. Ja se zahvalim zgradu na ovoj prelepoj donaciji.